Na osnovu čega možemo da kritikujemo sudije, ako vam sad, evo nudim da napravite test sa ljudima iz sudijske organizacije i da ćemo svi mi, a pogotovo vi, iz medija, da padnete da pola testa nećete znati da uradite. Iz pravila fudbalske igre. Iz razno raznih situacija koje ide. I mi iz fudbala, i igrači. Kako ćemo onda, a ovako navijački, pa onda neko, nažalost, treba da uzme šal, kačket na tribinu i onda pljuje.